spavaš li mirno zaječaru, najbolji fotograf u celo selo je stigao. Na ceo svet, kako celo selo, bre. Razišla sam toj selsko slikanje, već sad sam je svetski putnik, bre. Spavaš li mirno istočna Srbija, u stvari, cela istočna Srbija, kakva ljudska veličina, gromada je došla kod tebe, ej. Ništa, stigli smo u Zaječar, ljudi moji. Južna smo stigli, ali smo bili nešto da vidimo, što neće biti u ovom videu. Zaječar nije bio u planu da se... Dobro, vidim, ću udarim nešto. Zaječar nije bio u planu da se snima, ali sam ipak rešila da snimim malo kako se šećkamo, malo grad, malo ovo, malo ono. Dobro, Ivane, evo, Ivan asistira, naravno. Znači, Zaječar nam trenutno služi kao baza. Trenutno smo u bazu, u bunker smo, za obilaske nekih drugih mesta, ali... Dobro, Ivan me... Ajde tamo, sam tamo, ja. Navodi me, navodi me. Ali, to ne znači da nećete možda... Nećete moći malo da se omrsite da vidite ovaj grad Zaječar. I s kog potiče zaječarsko pivo. Ma ja nisam neki ljubitelj, iskreno vam kažem. Više sam za Heineken, navidela sam da ima negdje točionica. Znaš li da ima točionica? No. Ima, toči se Heineken ovdje. To je moje piće. Pohvalim da sam našla mnogo fin smeštaj na Booking, samo 150 metra od centar Zaječar. I stvarno je bilo 150 metra, fini ljudi, sviđa mi se smeštaj, sviđa mi se ljudi, it's okay su. Tako da smo rešili sad da izađemo peške do centar. Ivan ide peške. Ivan ide peške. I da uzmemo nešto da jedemo, to je da sednemo negdje da jedemo. Jaka je baš odlična, u potrazi za savršenim mestom u Zaječaru gdje bismo utolili glad. Išli smo na Irish Pub ili ti je Rivendell. Moram malo derem, mnogo je gužva ovdje. Mada će me čujete, ja verujem da će me čujete. Izgleda sad okej, baš ima dosta ljudi, ima pozitivne ocjene na TripAdvisoru. Parlam engleski, sve parlam. Tako da mislim da će to da bude top, imaju ogroman meni. Konobar je ljubazan, to mi je mnogo bitno da vi kažem pravo. I to je, čekamo sad jedenje, gladni smo, jesmo gladni. Gladni, u Vukovi. Jesmo gladni jer smo još jutro sjeli kući još, sad da neki keks grickamo, kada smo vrapci, bre, nismo vrapci. I da jesmo vrapci, bili bi najdebeliji vrapci na celom svetu. Ništa, čekamo jedenje, to je to, sad ćemo kapu, ajde zdravo. Ovo što ste vidjeli upravo je jedenje, nisu mnogo čekali, brzo je stiglo, izgleda odlično, ogromno je, za ukus ne znam, ali ja verujem da je dobro, ja verujem u ljude, a ti Batu i ja verujem Batu u ljude, onda diraj krompiri bre. Ne može da čeka, znači mora diraj krompiri. Ništa ljudi, malo ste vidjeli, neću da ih pokazujem baš sve jedenje, zato što neću budem toliko srljak ovaj video, možda neki sljedeći pa ću vam slikam sve koje jedem, doručkujem večeram, ali sad neću osjeću da se bacim na jedenje, ja sam mnogo gladni, a ukus vidjet ćemo kakav je.
pub Rivendell. Rivendell li se zove? Da. Rivendell. Je prošao test, sve je bilo, da kažem, odlično. Porcije jesu velike, cene nisu velike, što mi se naročito sviđa. Ljudi su ostali u šok, izjeli smo skoro kilo meso. Plus salata, plus lepinke. Ja mislim da se još... Pomfrit. Pomfrit, da, još im nije jasno da smo normalni. Da, pa mislim, videlo su da smo normalni, realno. Mislim, ja jeste da se videlo, Ivan manje više, on se pravi normalan. Tako da, sutra opet dolazimo na doručak. Vidimo kada je taj doručak. Jer, od kad smo bili zadnji put na Zlatibor, sve kafane smo izmenjali. I samo prvo koju smo tišli je bila dobra. A ostalo je bilo samo bacanje para. I sad, kad nađemo nešto kada je dobro jedenje, mi ne menjamo, znači nema šanse, teorije nema. Jedino ako me neki džabevi kada probam, mislim, mogu, nije da ne mogu, hoću da probam, ali ako je džabe, ako ne, samo što je dobro, samo tu idem. Ništa ljudi, večeravali smo, sad ćemo malo se prošetamo gradom, po centar naravno, samo tu i znamo kada ćemo, mada će mi se zavečer da nije mnogo nešto veliki, vidim da se sva dešavanja ovde dešavaju. Sva dešavanja se ovde dešavaju. Nema, umem si reći da sam, ja sam primetilo. Hvala, hvala, hvala da kupi venti. Tako da, ništa, tu ćemo, tu ima svetlo, tu ćemo. Sad ću idem proprat u stan, koji je 150 metra odavde. Umem si to da nađem, previ kažem. I malo ću da sliknem. Ovde ima muzej, ima muzej. Muzej ima, ej, neki spomenik, nemam pojma. Verovatno nekim palim borcima, kada sve neki pali borci, samo ti je spomenici imamo. I to je to, da sad se odjavljujem. Ne čuli se da sam se izdula ko žabica? Ne. Ne, a? Ne, šlank. Šlank, samo dobro, to stoji. Ništa, ajde, ajmo dalje. Ajde. Gospodje, ovde je zauzeto, čekajte nekog. Ja čitam novinu. Novinu čitate, jel? Zaječarske vesti, a? Da, da. Znači nije zauzeto, a? Ćao ljudovi, dobar dan. Dobro jutro, dobar dan, Ivan je Ćuran. Pa jezi Ćuran. Jezi, jezi. Gospodja sedi sama na klupici, dama sedi sama. Još uvijek smo u Zaječaru, još samo otprilike sat vremena, pa idemo dalje. Od Zaječar ste videli otprilike koliko i ja, zato što nisam se nešto mnogo mandala. Samo tu po centar da kažem, jer ovo jeste centar, imaju tu neko šetalište. Nije loše, lepo je, prijatno je, nije veliki grad, ja ne volim veliki gradovi. Onako, gradić je baš je fin i miran je do duše. Im se čini da je miran. Nemam pojma. Kako nemaš pojma? Pa bili smo jedan dan. Pa nemam pojma, za ovako kad je radni dan je generalno mirno. Nije, sad nema neko ludovanje, deca se ovde noću igraju, novo igralište spred nas, ljudi šetaju. Šutira dume gospoda. Šutira duga gospoda, tako je, i gospodje, a da gospodje ne priznaješ, a? Da gospodje ne priznaje. Tako da, super nam je poslužio Zaječar kao baza za dalje putovanje, znači, još danas u vašem sam gradu Zaječaru. Pratite me na mojim pustolovinama. Pustolovinama? Pratite me na mojim pustolovinama. Pustolovina, a otišla u Zaječar. Ne, ali to nije u ovaj video, što sam htela da im kažem. Sam htela da vam kažem da to pustolovine neće budu u ovaj video. Ovo je samo uvod ili ti intro za ono što sledi. Da li ne znaš da mi je Zaječar bila baza, čoveče? Koja ja pričam? Ne znam ja ništa. Nema za tebe doručak. Novine će tamo očvata, što onda znaš? Možeš. Ja ti rekao. Ni kafu ti neću kupim. Dobro, on me ovo što je hvata ozbiljno, jedan dan kad se iznerviram. Ja smo posebna firma. Ja smo posebna firma? Posebna. E, ti vidimo posle za plaćanje. Da, da, da. Ajde, samo me da mire i dalje. Da.
Ništa, znači, pusti me da završim video, čoveče, ispuče me sunce. Ko će te vozi? Će me vozi taksi. Dobro. Taksi servis, Zaječarac. A, teo sam kažem, hoće sam probala Zaječarsko točno ovamo, što smo bili ovaj pub. Ajde, teo sam da mu dam šansu i neću više da ga pijem, uopšte mi se ne sviđa. Znači, možda do mene, ali nikako nije, jer posle njega ostaje onaj ukus, bljak usta. Tako da, čak se Ivanu ne sviđa, a on nije mnogo probirljiv. Tako da, Zaječarsko, na ne. Imam razlog što ne pijem, znači, tako da... Bolje iz flašu. Pa iz flašu nisam pila odavno, ali teo sam da dam šansu na ovo točeno, ali neću više da mu dajem šansu, jer ako... Ovaj tamo pub gde ima ogroman promet, nije dobro, znači nema šanse da bude dobro ni na ostala mesta, tako da... Pa pusti me da završim video, čoveče. Ne znam čemu pričaš. E, kod Vegina voli se snima, a... Pa čekaj, ko je seo do mene? Ja... Pa sedim, bilo slobodno, gospodjo. Sedim, uživam na ovo slobodno, predivno... Slobodno, viže sve predivno, ostale klupe sve zauzete. Na ovo predivno sunce. Ostale klupe sve zauzete, znači slobodno bilo, gospodjo. Čitam novine i... Ja, kada čitačica bila, majko mila... Ništa, ljudi, pratite dalje avanture koje neće biti u ovom videu, ali ste te vidjeli malo Zaječar, malo mene, malo Ivana, mi se imamo doručkujemo pa se spremamo na dalek put. Šalje me majka na dalek put, aj, zdravo više.